U skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom ograničen je broj učesnika olimpijskog časa koji je održan danas u hali Kej u Pirotu. Održane su radionice olimpijsko igralište, olimpijska priča, tribina sa sportistom i radionica Trening Go. Ja se bavim ritmičkom gimnastikom i baš je zanimljivo sve i sport je baš dobar. Treniram vožnju rolera, radimo non stop neke vežbe. Koliko je važno bavljenje sportom? Šta sve radite? Baš je važno za kičmu i za mišiće i za kosti. Važno je da se razvijamo i da rastemo. I... Da li treniraš nešto? Odbojku. Šta ti se još od sportova sviđa? Pa sviđa mi se ples. Prema rečima koordinatora za promociju olimpijskih vrednosti Olimpijskog komiteta Srbije Milana Pavlovića, Pirot je uvek bio dobar i pouzdan partner Olimpijskom komitetu Srbije u realizaciji projekata. Na olimpijskom času u Pirotu deca će učiti više o olimpijskim vrednostima, šta je poštovanje, fair play, izuzetnost, sve one lepe i bitne stvari koje su im važne za nastavak života. Dugi niz godina radimo ove projekte u saradnji sa Olimpijskom solidarnošću, Međunarodnom olimpijskom komitetu i kompanijom Coca-Cola i ono što je nama izuzetno važno je da deci prenesemo duh olimpizma, da nauče nešto olimpijskim igrama, da kroz interaktivne radionice saznaju kako je to sutra možda biti olimpijac i da mogu da svojim vršnjacima to prenesu u školi. Naš grad je kao domaćin veoma zahvalan Olimpijskom komitetu Srbije što su baš nas izabrali. Želim da se zahvalim svoji deci koji su danas ovde u nadi da će neko baš od njih biti neki naš budući olimpijac koji će predstavljati naš grad, a i našu zemlju. Olimpijski čas organizovala je Gradska uprava grada Pirota u saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije i kompanijom Coca-Cola. Svi se nadaju da će Pirot iznedriti nekog olimpijca.